Danas za vas imam nešto drugačiju viziju PC-a za vrelo gaming leto i iako ono na papiru neće baš u potpunosti biti identično ovome što gledate sada, mašina će u osnovi ponuditi apsolutno sve što ćemo kasnije zajedno protumačiti u komentarisanju performansi. Sekcije ovog videa su naravno razdvojene, pa slobodno preskačite šta vas ne zanima, ali mislim da je ovo jedna jako dobra i fina mašina i da bi trebali pogledati čitav video zbog onih finih detalja. Nova sezona popusta na partnerskom VIPKey Sale sajtu je stigla i ekipa je pripremila trenutno najbolje cene za sve vas koji planirate da legalizujete Windows i Office instalacije za vašu ličnu upotrebu. Uz kupon kod WC20 koji je ispisan na dnu ekrana, a koji unosite prilikom checkout procesa, dobijate jedinstven popust koji vam skida cenu najpopularnijih softverskih paketa za 25%. Pa tako, možete kupiti Windows 10 Pro za svega 13 €, Windows 10 Home za samo 11 €, Office 2019 za 40 € i specijalni Windows 10 Pro i Office Bundle za svega 52 €. Ovo je pre svega sjajna prilika za vašu uštedu, ne zaboravite uneti kod WC20 jer na taj način skidate cenu i ujedno podržavate i moj kanal. Puno hvala na izdvojenom vremenu da pogledate ovu reklamu do kraja. Prošli put su to bili Intel i AMD, a danas baš namerno miksujem Ryzen i Nvidia. Međutim, krenimo od matične ploče koju upravo i vidite. Dakle, cilj sistema je da bude povoljan i upotrebljiv do maksimuma. Gigabyte je ponovo uspeo da ponudi sjajan deal gde za svega 84 € imate i PCI Express 4.0 SSD podršku, zatim 4 slota za RAM, ali i hlađenje na VRM sekciji. Uporedimo li je sa onom pločom iz Intel mašine koju sam nedavno obrađivao, ova je za samo 4 € više gotovo neuporedivo bolja. Procesor je novitet koji je po meni iskreno možda malo prekasno stigao na tržišta. Ryzen 5 5600, dakle bez onog G i pogotovo bez onog X. To znači onaj potpuni Zen 3 dizajn sa PCI Express 4.0 laneovima, što je ovdje dosta bitno i u pogledu same ploče. U ovom sistemu je boostovao i do 4,8 GHz, to sam obrađivao u videu sa X570 Pro Art pločom, ali opet to može i tekako zavisiti od hladnjaka koji je i tema sljedećeg segmenta. Dakle, hladnjak je isti onaj Freezer 34 koji je preporučen za Intel mašinu, samo je za AMD nekih 600 dinara jeftiniji pa izađe 25 €. Za 30 € je sjajna kupovina, za 25 € je neverovatno dobar deal. Doduše, na ovoj komponenti možete i uštedjeti jer je i prateći box cooler sjajan i bit će dovoljan nešto manje zahtevnim korisnicima. Međutim, kako današnji procesor ima TDP od samo 65 W, a ovaj cooler ima neki maksimum od 150, mislim da je ovo savršena kombinacija ako želite maksimalan boost. Odabrati radnu memoriju danas je jedan od možda i najlakših zadataka, ali želim da razmišljate u jednom interesantnom pravcu ovdje. Dolazak DDR5 i čak i njen skorašnji pad cena oborili su cene nekim ekstremnim DDR4 solucijama. Ja sam u ovu mašinu zbog toga ugradio Low Latency Kit verziju Viper Steel RAM-a, dakle 3600 MHz pri CL14 vrednostima, godlike memorija, koja radi savršeno sa Ryzenom, a više i ne pripada nekim elitnim cenovnim klasama. Dakle, ovaj RAM u 16 GB kitu možete pronaći negde između 100 i 120 € danas. Dobra matična ploča i sposoban procesor otvorili su vam vrata ka jednoj novoj kategoriji SSD-ova koji upravo stižu na naše tržište, a naravno predvodi ih Patriot sa svojim P400 modelom. Dakle, reč je o potpuno svežem dizajnu što kontrolera, tako i samog SSD-a, sa brzinama od oko 5 GB u sekundi, HMB keširanjem itd., koji u svojoj 500 GB verziji košta manje od 100 €. Sad, ako vam je to prebrzo, ne treba vam tako moćan i tako brz SSD, imate i onaj P310 iz prethodnog videa koji košta isto, ali nudi 1 TB. Što se grafičkih karti tiče, postoji tona izbora danas, ja naravno koristim ono što imam pri ruci jer meni lično mnogo više znači kad mogu nešto konkretno i da testiram u paru sa određenim procesorom ili pločom, a ne da nagađam kako će se nešto ponašati u nekom računaru. RTX 3050 su interesantan izbor sada jer im je cena pala na nekih 360 € za početne modele i ovo je karta koja ima performanse GTX 1660 Super modela,
ali sa ogromnim benefitom DLSS podrške. Ono što je interesantno, čak i ove 1660 super karte danas koštaju skoro isto kao 3050. Dakle, ako okačimo onaj ray tracing mački o rep, jer ova karta nije sposobna ni za onaj najosnovniji, DLSS je MVP u ovom slučaju i kartu gledate samo zbog toga. Napajanje možemo slobodno da ponovimo iz prethodnog sistema, jer je ovaj današnji PC možda čak i manje zahtevan energetski od onog prethodnog, tako da Seasonic all the way još jednom. I što se kućišta tiče, ja sam sve ovo morao upakovati u moje omiljeno MS Armor V715, reč je o posljednjoj seriji MS modela gde su uveli gomilu unapređenja, kako po pitanju dizajna, tako i po pitanju prostora, kvaliteta, apsolutno svega. Iskreno, uvek se iznenadim koliko puno mesta ima u kućištu od samo 43 evra i sa kakvom lakoćom i guštom ja u njemu sklapam svaku novu konfiguraciju. Ok, dakle, pre nego što prokomentarišemo performanse u God of Waru koju upravo gledate, reći ću samo da je RTX 3050 karta koju kada sam testirao, primetio sam da je jednostavno u toj nekoj klasi gotovo nedovoljne za Full HD gaming na nekim ultra podešavanjima, iako ima 8 GB, na primjer za razliku od 6500 XT koja ima 4 GB video memorije. Međutim, nije ni ovo neka pretarano jaka karta i to se može i vidjeti ovdje, zahtevaće upotrebu DLSS-a, FSR-a, ovdje sam koristio FSR 2.0, čisto da vidimo neko poređenje, dakle sa onom prethodnom, prethodna je bila 6650 XT, pa eto, pogledajte koliko je tamo bilo FPS-a, koliko ovdje. Ovdje imamo neki prosek od 56 sličica, ono što primećujem je da karta standardno boostuje na 2 GHz, to je ja mislim neka njena vrednost, mada ona može ići do 2.2, ali to zavisi opet i od igre i od nekog opterećenja, koliko je u stvari bitna sama grafika u toj igri. I što se tiče procesora, primećujem dakle neke varijacije sa taktovima između 3.5 i 4.5 GHz, što je ok, ali mislim da bi trebalo biti stabilnije bar po tom nekom pitanju, ali opet sve do optimizacije samog naslova. Mislim da FSR 2.0 ovdje izgleda odlično, probao sam i DLSS, rezultati su vrlo slični zato što su ovo ultra podešavanja i upravo zbog toga smatram da ultra detalji nisu za ovu karticu jednostavno, dakle čak ni na Full HD rezoluciji, mislim da ćete jako puno pribegavati tom skaliranju. Ja uvek naravno koristim one super quality podešavanja, znači za skaliranje, dakle da se ne izgubi kvalitet prikaza, ali vi naravno možete spuštati i na ono performance ili balans ili kako već, ali će naravno onda slika biti malo nekvalitetnija u poređenju sa ovom, ali imat ćete veći FPS, tako da sve ima svoje. Što se tiče GTA 5, naravno sve na ultra high ili kako se već zovu ti detalji, very high, uglavnom da. Ono što sam primetio je da ima na početku ovako neke dipove ogromne, dakle što se tiče FPS-a, međutim to se kasnije malo i popravilo. Iskreno ne znam šta se tu dešava, jer sam primetio da pada i na 2 FPS-a odjednom i kao da malo zakoči igru. Međutim, kao što rekao, kasnije se to popravilo. Sama kartica, kao što vidite, boostuje na ja mislim 2 GHz, da se to vidi ovde, i procesor zadržava frekvenciju na 4,5 GHz većinski, ali tu i tamo se desi, dakle, da padne na 3,5 GHz i tu se dešavaju ti neki propusti, što ne znam konkretno šta je dalje do drivera, ali primetio sam i u nekim drugim igrama, dakle, ali ne samo na ovoj AMD platformi, već i na Intelu, da li je to možda do drivera grafike ili je nešto drugo u pitanju, iskreno, dakle, nisam 100% siguran, onda sam zaboravio kako se menja kamera u automobilu, pa sam umjesto da promenim izleteo iz njega, slučajno. Jednostavno nisam igrao to dugo, probao sam malo sa kontrolerom, tako mi je lakše ono kad snimam, ali kao što vidite, eto, vrlo sam uspešan sa tim. Zaboravio sam tačno koja je kombinacija tastera, a onda sam ukapirao ponovo tako. E sad, ne znam koliko vi tu primećujete, ali frame rate je ogroman, dakle ovaj prosječni 150 FPS-a koliko ja vidim ako izuzmemo ove dipove. Ja pretpostavljam da je kombinacija procesora sa 6 jezgara i 12 threadova i one low latency memorije pomogla da ovaj frame rate ode ovako visoko, jer ova je kartica dosta slabija od 6650 XT, ali ima veći frame rate u ovom naslovu, mada opet nisam testirao na istom procesoru, tako da verovatno i to nekako uticalo.
Ali kao što vidite, evo opet se ponavljaju ovi dipovi. Dakle, dosta čudna situacija i to ih obori onako dosta, čak ni ovaj softver ne isprati koliko je to tačno palo dole. Tako da eto, vrlo neprijatno za igranje, moram priznati, dakle, nisam baš uživao igrajući ovo. Pošto sam u prethodnom onom videu ili benchmarku Horizon Zero Dawna rekao da mi FSR nikako ne leži kada je skaliranje u pitanju, doduše FPS mu je odličan, ovdje sam uradio to sa DLSS-om i mislim da ovdje to mnogo bolje izgleda. Jeste da izgleda malo zamućenije u odnosu na onaj FSR, on je bio kao previše nazubljen ili previše iskrzan, tako reći, znači gde god da pogledate, sve je nekako bilo preterano iskrzano, super oštre ivice i tako dalje. DLSS to ublažava malo i po meni čini da igra izgleda kvalitetnije, ako ništa drugo. Mislim da je to i do starosti engine-a i da je FSR onako primitivniji, taj barem 1.0 u odnosu na DLSS, koji koristi drugačije resurse i na drugačiji način radi to skaliranje, ima potpuno drugi algoritam rada za to i zbog toga nekako izgleda mnogo bolje, dakle sa DLSS-om, i frame rate, pa šta znam, mislim ne možemo ih porediti 1/1 kad je ovo slabija kartica, dakle ovdje imamo neki 70 FPS-a, tamo smo imali ja mislim preko 90 ili preko 100, sad se ne sjećam, ali eto prilike da pogledate i taj video pa da vidite malo poređenje ta dva sistema po tom pitanju. Metro Exodus Enhanced Edition je jedna od onih kao primer RTX igara, dakle pravljen je specifično za Nvidia, taj GameWorks, tako da će na Nvidia kartama raditi savršeno, kao što možete da vidite. Ostavio sam ista podešavanja, dakle na neki normal ili minimum, ne znam kako se to tamo nazivalo konkretno, ali sam uključio DLSS na quality, nisam išao ispod toga, ima još 4, ja mislim, dodatna podešavanja, dakle za DLSS skaliranje i pogledajte koliki je frame rate, uvek je preko 130 koliko sam primetio i igra stvarno izgleda sjajno, iako se skalira sa neke prilično niske rezolucije, mislim da je 720p u osnovi i onda se skalira na Full HD rezoluciju, što i sam ovaj program očitava tu dole levo, kao što možete da vidite, dakle. I sviđa mi se dakle kako radi, kako izgleda, nema nikakvih gličeva, artefekata, baš je onako odrađena vrhunski, možda i najbolji primer DLSS-a u nekoj igri, da se uopšte, ali ni najmanje ne gubi taj kvalitet, jer se naravno igra u quality modu. Tako da, a ovdje još naravno možete pratiti statistiku same grafičke karte i procesora, kako boostuje, kakve su temperature, znači ovdje je išao čak i do 60 stepeni procesor, što je interesantno, dosta je onako zahtevnija igra po tom pitanju izgleda, ali grafika ne može nikako da pređe 60 stepeni, doduše ROG Strix je u pitanju, ne znam kako će se ona palit ponašati, ali mislim da neće biti nekih ogromnih razlika. Ok, Shadow of the Tomb Raider, još jedna od onih challenge grobnica, dakle malo da promenimo sam izgled, naravno DLSS je uključen je i Ray Tracing na medium, proverio sam, tako se zove najniže podešavanje za Ray Tracing u ovoj igri i rezultat je prilično dobar, dakle 114 FPS-a, 115, evo sad malo tu iskače u proseku i uvek je negde iznad 100 FPS-a, ovo najniže očitavanje je verovatno bilo tokom učitavanja menija samog, ali evo sad ovdje možete vidjeti, dakle neki minimum je 60-ak, to dok se sam softver ne iskalibriše. Šta ovdje treba da uradimo? Da razbijemo ovu barijeru i malo da pogledamo okolo, lepo to sve izgleda, dakle DLSS ponovo odrađuje posao savršeno, ne bi ni rekao da je neko skaliranje u pitanju. Procesor standardno radi između 3,5 i 4, koliko vidim 2 GHz, neki boost, dosta visoka temperatura, 68 stepeni, interesantno za ovu igru i 56 stepeni za grafiku, ali opet boost zakuca na 2017 MHz, ako dobro vidimo ovdje. Tako da ovo radi prilično dobro. Šta je sljedeće na redu? Assassin's Creed Valhalla, kao što vidite neki prosek od 80 FPS-a, naravno kad gledate u nebo uvek će FPS biti veći, tako da eto jedan hint za igrice. Inače, čisto da malo popravite FPS prosek u vašim naslovima, uvek gledajte u nebo, znači nemojte gledati gde su neprijatelji, samo gledajte u nebo, imat ćete 100 FPS-a tamo gde neko drugi ima 60. Zezam se naravno. Ono što primećujem ovdje je dosta fluktuacija sa procesorom, što vidite na tom grafikonu u real time-u.
ali on drži nekako zakucan 3560 MHz, dakle nema neki ekstremni boost ovde, mislim da su to neke osnovne vrednosti za ovaj procesor, što mi je dosta čudno, mada se on ni ne koristi kao što vidite, znači nekih 30%. To mi je dosta interesantno, dakle, kod ovog naslova. I još plus, naravno, grafika, kao što vidite, zakucana na 97 ili 100%, temperature su fine, samo 30 stepeni za procesor, ovo je dosta impresivno, ali kao što rekao, baš se i ne koristi nešto, i 55 stepeni za grafičku kartu, kao što možete da primetite tu. Dakle, ovo radi ok, nije nešto sjajno, mislim da bi joj dobro došao DLSS, zato što, eto, 59, 60, znači tu se negde vrti, ne može baš puno preko toga, ali ovo jesu ultra high podešavanja, znači ovo jeste na najvećem mogućem nivou. Idemo odmah potom sa još jednim Ubisoft naslovom, ovde sam se odlučio za jedan malo drugačiji pristup u Far Cry 6, čisto da upotrebim ono oružje, ne znam kako se zove, Resolute ili, ne mogu sad da se setim, nije ni bitno, čisto da vidimo malo ovako, malo više akcije, dakle, u ovim kadrovima, da nam to spusti maksimalno FPS. Koristio sam naravno FSR zato što DLSS ne postoji u ovoj igri, isto je onaj quality preset i FPS je sjajan, 98, 100 FPS-a, znači to je neki prosek, naravno svi detalji su na maksimumu, mislim da nije opet, da, nije bio uključen Ray Tracing, to sam opet zaboravio da odradim, ali u stvari ne, nisam zaboravio, nego sam odlučio samo da proverim da li je u onom 6650 XT benchmarku bio uključen, nije bio, pa rekao ajde sad da ne menjamo, čisto da bude onako nešto vredno poređenja, jer ne možemo sad ovo, sad ovako, sad onako, tako da odlučio sam da to bude na ovaj način predstavljeno i kao što vidite, dakle, kad je ogromna akcija, ne pada to ispod 90 FPS-a, mislim da je ovo prilično dobar rezultat. Prošli put sam vam dao preporuku da Red Dead Redemption 2 probate u DirectX 12 modu, pa sam i ja prebacio u DirectX 12 i uopšte nisam mogao da pokrenem igru iz nekog razloga. Ne znam šta se tu desi, ali samo je crashuje, ono kao krene da je pokreće, upali onaj Rockstar online, ono šta li je, i ne pokrene jednostavno igru i čak mi resetuje Epic taj launcher na kojem je RDR2. Tako da eto, probajte vi da li vam radi uopšte, meni nije telo da radi, onda sam morao sa notepadom, onim plus da menjam nešto u registriju, da mi opet pokreće u Vulkanu, malo je komplikovano, ali možete lako naći ako se poremeti kod vas. Inače da, šta se ovde dešava? Znači imamo sva podešavanja na high, imamo DLSS na quality uključen i jedva prebacujemo 60 FPS-a average, što dovoljno govori koliko je ili ova karta slaba, ili ova igra prezahtevna. Zato što su ovo high podešavanja, imamo još dva nivoa iznad toga, ja mislim, ako se ne varam. Tako da ovo je baš zahtevno. Ok, što se tiče Cyberpunka, ponovo sam namestio ono Ray Tracing da bude na low i ovo ostalo da bude sve na high, tako da, ili na ultra, koje je već najveće podešavanje, tako da smo dobili tako neku kombinaciju, znači najnižeg Ray Tracinga, onih ostalih ultra podešavanja i naravno DLSS-a, dakle ovde nisam FSR koristio, DLSS isto na quality i kao što vidite imamo nekih 56-57 FPS-a i ovo se isto muči da dođe do nekih 60. Naravno šta je rešenje tu, ili pojačati DLSS sa nekim drugim onako modom koji je malo jači što se tiče skaliranja, ili jednostavno smanjiti detalje, pošto to sam rekao i u početku, 3050 nije za ultra podešavanja, ali kao što rekao postoje opet te neke cake, dakle sa DLSS-om, pa možete dobiti veći FPS od 60, samo ja sam hteo da bude ono super kvalitet, ako ništa drugo. Znači čisto da poredimo 1/1 varijantu, ako uopšte može FSR i DLSS na tim quality modovima da se poredi. Što se tiče ovako procesora, koliko vidim 39 stepeni, znači da se ne koristi nešto preterano puno. 50 je procenata opterećenje, grafička je na maksimumu, međutim 2010 MHz, nije 17, interesantno, i temperatura ispod 60 standardno, dakle ova ROG Strix karta stvarno ima svoju vrednost u tom nekom smislu, tako da ona jeste skuplja skoro 15-16 hiljada od one palitove koju sam vam prikazao u videu, ali kao što vidite, dakle ne morate razmišljati o tome da li će se pregrevati ili neće.
Nisam baš nešto zadovoljan ovim performansama, iskreno, ali tako je kako je, jednostavno to je takva niža klasa grafičke karte. Ovo je jednostavno najslabija RTX karta trenutno, koliko ja znam. I za kraj ovog prikaza performansi sam ostavio ovaj jedan mali indie naslov pod nazivom The Witcher 3, možda ste čuli za njega, možda niste. Naravno, sve sam ostavio isto, dakle Hairworks je isto na maksimumu kao i ostali detalji. Kao što vidite, dakle, neki prosek od 70 FPS-a, bilo bi to mnogo veće, sigurno jedno 40 FPS-a više kada bi se taj Hairworks isključio, ali rekao ajde da je opteretimo do maksimuma. Isto ovdje bih, na primjer, volao da vidim taj FSR 2.0 patch, što mislim da bi moglo da se odradi preko onih Nexus modova, držimo fige za to, ali me isto tako zanima kako će se ova igra ponašati u nekoj novijoj kao next gen verziji. Ne znam da li ste primetili, ali na Ryzenu nema nikakvih padova, onih dipova ogromnih što se FPS-a tiče. Dakle, nešto čudno se dešava, ne znam konkretno šta. Neki driveri su problematični, da li od one AMD karte iz onog Intel builda ili je problem sa samim procesorom, pošto je ono 4x8, ova je 6x12, ovdje je Nvidia kartica. Iskren da budem, morate imati dva računara, dakle dve kombinacije da bude i AMD grafika i ovo, pa onda da birate na kojem ćete koju igru igrati, jer kakva je trenutno situacija sa driverima i sa optimizacijom i ne znam ni ja čim, sve, malo mi to čudno izgleda, dakle na nekim sistemima će nešto raditi dobro, na nekim opet neće, to isto, stvarno je čudno, jako čudno, dakle što se toga tiče. Međutim, ovdje nema nikakvih problema, osim što se, na primjer, procesor dosta malo koristi, što vidite po ovim procentima, dok je kartica naravno zakucana na 100 totalno i na toj 100 ispod 60 stepeni standardno, znači ROG jednostavno, šta reći. Ja se samo nadam, eto, da ako neko od vas pazari onu palitovu, da mi napiše u komentare kakva je situacija sa njom, dakle što se tiče temperatura i uopšte taktova i boostovanja i svega, znači vezano za to, jer ne znam da li ću moći taj model da nabavim za testiranje. Sad, ono što vas čeka u nastavku je test 6700 XT karte, one najjeftinije ASRockove Challenger koja je stigla, dakle to sam pazario za build 1 i plus imam i 3070, pa ćemo lepo to da poredimo jedno sa drugim, to se već snima i snimat ću na ovoj mašini, dakle sa Ryzenom, ovdje sam imao malo više sreće što se tiče stabilnosti kompletne, dakle, sistema, a vidjet ćemo, dakle, kako se ponaša kada se uključi onaj rebar i sve to ostalo, dakle, kada je full AMD varijanta sa tim novim mogućnostima. Mislim da bi to trebalo biti do daske. Tako da zapratite me ako niste do sad i vidimo se u narednom videu. Pozdrav svima!